Ovaj gospodin me udario od pozadi. Dobroveče vas. Druže, verujte, ja nisam kriv. Kako niste krivi? Molim vas, gospođo. Kada sam preticao, ja sam dao migavac. Molim vas, ali je naišao kamion i... Kakav kamion? Saterao me uz vaša kola. Uopšte nije bilo kamiona. Ključ unutra u kolima. Jeste. Vi ćete uzeti ovo, idete 30 metara iza kola i zaustavite saobraćaj. A isprave... Ali, druže, njemu je potrebno izvaditi krv. Ali, druže, on je stvarno kriv. Kuda ćete vi?